Dobro veče. Dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večeras sa vama Zdravko Šotra i Vuk Drašković. Sada, voditelj kojeg vole svi, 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 vaš domaćin, Ivan Ivanović! Dobreče! Dobreče, kako ste, drugari? Jeste dobro? Jesmo veseli, sve okej? Da krenemo, može? Pisalo je u novinama da se Ćiro Blažević vakcinisao u Srbiji. Pa je li ima neka baba u Hrvatskoj koju nismo vakcinisali, majka? Dobro, posle demantovo kaže da nije, znaš. Ali meni je delovalo zanimljivo. Jordan donira 10 miliona dolara za bolnicu. Vala red je koliki ljude je poslao na ortopediju. Zinedine Zidane prebacio i trećeg sina u prvi tim Reala. Taj je u fazonu, ženo, kupaj se, treba mi desni bek. Treba mi desni, ojdemo odmah večeras da... Tako, e, nemo se smeješ, tako ćete vi benda da popunjavate uskoro, znaš. Jeli, je, mislim, pa realno, tako? Deca će da budu muzičari. Brate, ko je vjerojatno će da vaše deca ne budu muzičari? Da, ali oni već nešto kao sviraju i pevaju i to, tako? Pa, normalna stvar. Tako sam ja prvo bio taksista. Sve ide iz kuće biti. Gledamo horoskop. Horoskop. Bik. Posao. Ponekad je mudrije držati jezik za zubima, naročito ako ste ginekolog. Zdravlje. Na dijeti ste već mesecima i jedino što je oslabilo je vaš vid. Ljubav. Živite u strahu da će supruga saznati da vam nakon sklapanja bilo čega iz IKEA ostane gomila delova. Blizanci, posao. Da dobijete dinar svaki put kad pomislite da date otkaz, mogli biste da date otkaz. Zdravlje. Jedina prednost proširenih vena je to što je drogiranje mnogo lakše. Ljubav. Supruga je na putu i sad tokom filma nema nikog da pita, a jel znamo ovog? Da. Razmišljam kako moja čerka baletski plesač, što mi nije jasno. Kao sad svi znate moju malu tajnu. Jedna uznemirujuća vest. Od kostiju svog ujaka napravio gitaru. I sada kao Perišić trlja ujaka na proslavama. Deca koja provode više vremena u prirodi su mentalno zdraviji ljudi kad odrastu. I ćela bi bio, nego nisu smeli da ga pošalju kod babe na selo. Ne, nije smeo kod babe na selo i sada trlja ujaka u emisiji. Na Koponiku otvorena nova super brza gondola. Od ski staze do covid bolnice za samo 5 dana. Jej! Ljudi nisu normalni, majke mi. Neviđeno je. Ima jedna zanimljiva priča, evo hoću da kažem sad, ako gledate, pošto je moj jedan od nenormalnih prijatelja bio na Koponiku. I kaže da se ništa nije poštovalo i onda je došla Ana Brnabić. Tog dana nisi mogao da uđeš u kafić, ono kao razmak od 2 metra, razmak na gondoli, drži, ne daj. I kad je ona otišla, idemo sve po starom. Tako da, eto, gospođo Brnabić, da znate da je to bila prevara, samo zbog vaše posete. Ili jednom idite tajnovito na Koponik da vidite kakva je stvarno situacija. U svakom slučaju, ja vas opet pozivam da se iskulirate. Imamo veliki skok broja zaraženih, zdravstveni radnici i dalje rade u teškim uslovima i dalje umiru svakog dana spašavajući vaše živote. Zaista nema smisla. Sa mladima treba više razgovarati o seksualnom životu. To zvuči fino u teoriji, a u praksi Bane to uvek istoreo iz 4 skeca. Bane ima tu neku laganu priču, veš, kao...
kao, izvini, jesi nevina. U tim godinama strašno. Ja, znaš kako izgleda Banjička šuma? Komunalna milicija u gej klubu na Taš Majdanu zatekla 700 ljudi. Ja ne znam kako ih se toliko naguzilo u jedan klub. Doktor Nestorović strahuje za svoj život. Bar za nečiju. Ne znam da li sam rekao. Od kostiju svog ujaka napravio gitaru, a od kuma televizor. Veliki naslov, četvrti talas korone zbog skijanja i žurki. Sva sreća te nemamo more, ne bi nas ostalo ni za pelcer. Ne mislim da Srbi imaju more. To je bio pakao, mi bi pomrli svi. Šta Srbi rade posle seksa, da li neko zna? Bane, recimo, izbriše historiju. To mu je užasno važno. Čuvena rubrika Čabi Čiks. Čabi Heri Čiks. Vidim ko gleda. Novim autoputem od Čačka do Beograda stižete za čas. A ako idete Ibarskom magistralom, za dva časa. Ne znam da li sam rekao vest, od kostiju svog ujaka napravio gitaru. Tačnije je malu gitaru u ikalele. Zanimljiva činjenica. Naprednjaci odgovaraju Mariniki Tepić kokoškom, jer je poznato da su to ljudi od pera. Komunalnoj miliciji je trebalo sat vremena da na ilegalnoj žurci u gej klubu objasne da nisu deo tačke. Predsednik Vučić na fakultetu sve bez problema polaže, što ga čini vrhunskim polažovom. Dan državnosti, kada se deli ordenje, Tomislav Nikolić je proveo u svojoj sobi ispod ćebeta plačući, jer je to bio njegov omiljeni dan. Sadašnjoj vladi Srbije je najteže, jer su oni što su pre nas bili na vlasti zapravo isto oni. Ja, zamislite, stvarno ulaze komunalci u uniformama među 700 geva i kao, gotovo je žurka, idemo. Važi, maca. I dolazi Bane kao, jesi nevin? U tim godinama, strašno. 700 ljudi. Pa to nije normalno i u normalnim okolnostima. Jak zemljotres pogodio glavni grad Jermenije? Jebote, ja ga ne bi pogodio nikada, evo majke. Kako? Jerevan, eto. Kina zabranila emitovanje kanala BBC. Valjda im je draži onaj Jinpingsi. U Zagrebu jeftinija varijanta sahrane košta skoro 2000 evra. Izgleda da umjesto sanduka koriste Ford Focus 2004. Jennifer Lopez pozirala sa frizurom koju do sada nije imala. Nije to ništa, Bane. Živi sa frizurom koju nikad niko nije imao. Šta još imamo? 200? Da, Crna Gora kupila dva nova putnička aviona. Pa gde ćete svi, jebite? U Egiptu je otkrivena pivara stara 5000 godina. Čuveni Kevops. Stan u Solunu jeftiniji nego stan u Borči, a i bliže je centru. Vesti iz budućnosti. Gledate vesti iz budućnosti za 19. februar 2031. godinu. Miroslav Lazanski primio je po 876. put vakcinu protiv koronavirusa, samo da bi došao u priliku da skine majicu pred medicinskim sestrama. Ljubitelji funk muzike širom sveta pokrenuli su peticiju da Željko Mitrović i Sky Winkler za Boga Miloga snime drugu pesmu. Nekadašnji ministar unutrašnjih poslova, a trenutno nezaposleno lice, Aleksandar Vulin, izjavio je: bez jakih nezaposlenih lica nema ni jake Srbije. Vojislav Šešelj i Nenad Čanak održali dvoboj s umorovanjem.
Nenad Čanak je izgubio jer se prevrnuo kada je tresnuo desnom nogom. Preko e-uprave počelo online prijavljivanje građana koji žele fotografiju doktora Branimira Nestorovića, koja leči sve bolesti ako se dovoljno dugo posmatra. Gledali ste vesti koje će biti. Mirka Vasiljević otkriva kakva će biti svadba nje i Vujadina. Ja mislim nepotrebna. Na bubu Korelija pucali zbog droge. Ili nisu razumeli šta im je rekao. Suđenje Milanu Kaliniću zbog tuče na utakmici. Pregledani snimci s kamera. Eto, bar nešto da se gleda što je snimio. Drugarski kolegijalno, šta? Brate moj. Brate. Novi Karleušin album Čim se sredi situacija sa koronom. Eto, zašto ljudi neće da se vakcinišu. Kole, da odložim ovo zlo malo, znaš. Kao što znate, došli smo u posjed dnevnika koji je naš predsjednik pisao kada je bio mali i od tada, a to je već, boga mi, skoro dve godine, emitujemo dnevnik Malog Aleka. Dobar dan, pratite dnevnik. Dragi dnevniče, danas sam podelio svoju užinu sa drugarima iz drugog razreda koji mi nisu simpatični. Zapravo to nije moja užina, nego hrana iz školske kantine. Ali sad svi misle da sam ja super. Ponovo sam dobio peticu na kontrolnom. Saznaću iz kog tačno predmeta na kraju godine. Drugar Žeks je pravio rođendansku žurku i pozvao mnogo drugara kad niko drugi ne sme. Jer Žeks zna koga da pozove. Da. Goranu Vesiću se sprema funkcija u sektoru saobraćaja. Još ako stigne metro, moći će i da nam ga provoza malo. Inače, Goran Vesić je povodom COVID žurke rekao da ne zna kako te ljude nije sramota. S druge strane, nije siguran ni kako njega nije sramota. Vučić je povodom izjava Vladimira Đukanovića, Đuk je rekao, volim ga, ali mora da razmisli. Eto, uvek Đuka mora najteže stvari biti. Dobro, vreme je za pola minuta, minut, koji su posvećeni najvećem sinu naših naroda i narodnosti, čoveku kome dugujemo sve, bukvalno sve što nam se u životu dešava. Dugujemo mu i ono što nam se nije desilo, dugujemo mu i ono što će nam se desiti, dugujemo mu i ono što nam se nikada neće desiti, dugujemo mu ne znam koliko para. Znaš kao, realno, zaista, jedan jedini otac, brat, majka, sestra, žurnal. Predsednik Vučić poručio članovima vlade da moraju da se probude, jer samo ti, predsedniče, smeš da sanjaš velike snove. Predsednik Vučić je premijeru Makedonije Zoranu Zajevu uručio prvih 4680 vakcina, a tom prilikom Zajev je poželao mir, sreću i ljubav na Balkanu. To je naš predsednik, jednim gestom od Makedonaca napravi Beatlese. Predsednik Srbije je rekao, razumem da je svima dosta korone. Jeste, predsedniče, baš ima dosta korone. Predsednik Vučić je za ministra Stefanovića rekao, Nebojša je pametan, vredan, mlad čovek. U njegovom radu bilo je grešaka, u to nema sumnje, ali ko ne greši? Ti ne grešiš, dragi predsedniče, a i ti si pametan, vredan i mlad čovek. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je slučaj Jovanjica bio pokušaj napada na njega. Ali ti ljudi koji su hteli tebe da napadnu, ne znaju da ne mogu travom na bager. Da, dobro, svakako dok se mi ovde sprdamo i dok predsednik radi, ko ne radi ništa? Novinari, normalno. A i kad rade nešto, to uglavnom bude naopako i tako je nastala naša rubrika Biser nedelje. Krećemo od mesta broj 3 na mesto broj 3 naše drage komšije, dakle tema je iz Hrvatske. Kći legendarnog Srbina izljubila Hrvata nakon veličanstvene pobjede u Melbourneu. Mala utjeha može nam biti u činjenici da Srpkinju od početka godine trenira naš stručnjak Kristijan Šnajder, bivši trener Ane Konjuh i Borne Čorića. Vjerojatno ništa nije jasno ovde. Uglavnom, u toj nekoj
tragediji koju Hrvati vide što je Srpkinja poljubila Hrvata, oni pronalaze zrno radosti u činjenici da tu Srpkinju trenira Hrvat baš isti taj koga je ona poljubila. Tako da, mislim da stvarno treba se opustimo malo. Ljubit će se Srbi, Hrvati, Muslimani, to očigledno neće moći da se spreči, da novinari treba malo se iskuliraju. Ko se voli, nek se ljubi, ko se ne voli, nek se ignoriše. Ja mislim da je to najbolji recept za Balkan, ne znam šta vi mislite. Tako i na kraju krajeva... Gledajte to sa vedrije strane, poljubit će i neki Srbi, neku Hrvaticu, šta znam. Pa ja ka... ne znam, majke mile. Čim odem u Hrvatsku, ja poljubim Ninu Badrić, odmah. I da se slikam, bam! Evo vam za ono, mamu vam vašu. Mesto broj dva. I njegov podvig kandidat je za priznanje. Najplemenitiji podvig godine koje dodeljuju večernje novosti. U nastavku borbe protiv narkomanije u Beogradu je zaplenjena određena količina kokaina. Tokom praznika policija je isključila iz saobraćaja i zadržala u pritvoru dvojicu vozača u Beogradu zbog vožnje pod dejstvom alkohola i droga. 37-godišnji vozač zadržan je zbog sumnje da je izazvao saobraćajnu nezgodu na mostu Gazela, upravljajući vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci. Alkotestiranjem utvrđeno je i da je imao 1,93 promila alkohola u organizmu. Na drugoj lokaciji u Beogradu isključen je iz saobraćaja 24-godišnji vozač kod kojeg je potvrđeno da je na alkotestu imao 1,40 promila alkohola u organizmu, kao i da je pozitivan na kanabis i kokain. Zbog povećanog vodostaja Save, desetak hektara. Premijerka Srbije Ana Brnabić održala i vanrednu konferenciju za medije, čija je jedina tema bila laž plasirana na N1, da su ljudi pozvani da se danas vakcinišu u Bela Expo centru, a onda tamo naišli na zaključena vrata. Ovo je taj novi kanal. Izgleda Srđan Predović toliko dugo tražio posao da nije uspio se koncentriše kako će da mu izgleda ovaj kanal vesti. Pretpostavljam da su ove pauze, tu treba da ide vjerojatno nešto što se zove materijal, pokrivalica, jeli neki video, pa se onda ona zbuni. Ili joj ovaj prompter gubi kontakt negde pa nestane struje pa ne zna šta je čitala pa kad se vrati to, nemam pojma, stvarno ne znam šta je, ali iako bi ovaj kanal trebao bude informativan, dosta je zabavan i smešan, pa vas pozivam da ga pogledate, malo pojačamo, podržimo kolege, sve najbolje i tako dalje. Na prvom mestu nešto što možda nema toliko veze sa novinarima, ali ko će biti na prvom mestu nego ova naša država i njeni predstavnici? Poslušajte biser premijerke Ane Brnabić. Mislim da je očigledno ovde, ne znam šta vas tačno čudi, da je u celom ovom procesu neko ko je radio za državu, radio i za mafiju. Šta vas tačno čudi tu? Realno. Je li ima nešto što vas čudi? Šta ima čudno u tome da neko ko radi za državu, radi i za mafiju i obrnuto? Kako bi se taj kriminal organizovao da nema ljudi iz države? Bio bi neorganizovani kriminal. Ako hoćete da imate organizovan kriminal, mora država da se umeša u to. I dosta više priča o tome. Večeras imamo sjajne goste sa nama, Zdravko Šotra i Vuk Drašković, za 3 sekunde, si, ovde! I vreme je za mog prvog gosta večeras, koji je čak drugi put kod mene u emisiji, što doživljavam kao ozbiljan kompliment, jer ovaj čovjek je tu od prapostanka televizije. Zdravko Šotra! Prvi put smo još nekako bio sam mlad čovjek pre 7 godina. A sad ste još mlađi. Ali ja sam tek danas... Ja sam zašao u duboku mladost. Da, ja sam tek danas shvatio da malo imam tremu kada vi dolazite, jer prvo ste bili vi, pa je onda bila televizija. A ja sam imao tremu, ali sad kad čujem da ste vi, da imate tremu, onda mi je lakše. Ja sam Grđić. Prvi put nisam imao tada, ja nisam imao pojma koliko je ozbiljno ovo što radim. Ali sad kad sam shvatio koliko je ozbiljno ovo što radim, sad se tek malo plašuckam, da tako kažem. Povod za večerašnje gostovanje je serija Aleksandar od Jugoslavije. Pre svega, meni je izuzetno drago da ste uradili tu seriju.
Prosto je nevjerovatno da jesmo. Da, prosto nevjerovatno. To sam ih hteo da od toga počnemo razgovor. Prvo, šta vas je motivisalo? Da li je način na koji je Vuk napisao knjigu ili ste uvek želi da radite tu epohu? Šta vas je onako motivisalo da krenete sa scenarijom? Pa evo, reći ću vam redom kako je išlo. Od izdavača dobijem knjigu Vukovu. Aleksandar. Od Jugoslavije. I vidim da je potpis, da je Vuk potpisao i na meni o meni. I pitan se šta li to znači. Znam da su neke moje kolega se interesovali kod Vuka da urade adaptaciju. Posle dugog razmišljanja pade mi na pamet. Možda Vuk želi da ja to adaptiram. Čujemo se u međuvremenu i on potvrdi, kaže ti si taj... Nisam imao kud, mada sam smatrao da je pristojno da zatvorim radnju. To sam negdje našao podatak da ste bili već onako rešili da zatvorite radnju, što se kaže. Ko drug Tito je napunio dve osmice i završio, jer tako bilo. Da. Pa ja sam upravo to stigao druga Titu. Kad sad ili tad? Tome, jeste. Dobro, ali još ne zatvarate radnju. Mislim da je dosta nepristojno dalje nešto se prtiti i raditi, a naravno ne ovako stvarno ozbiljno. Ovo je najteži projekat možda koji sam radio od mnogih projekata koje sam radio u životu. Ali je izazovno bilo. Izazovno je bilo prvo, radi se o jednoj relevantnoj istorijskoj ličnosti, s jedne strane. S druge strane, ta ličnost, oko nje postoji mnogo kontraverziji. Da. Od obožavanja do mržnje, negiranja, psovanja i tako dalje. Jedino niko nije ravnodušan prema njemu. Da. A s druge strane, radi se o ogromnom nepoznavanju mnogih stvari iz njegovog života. Jednostavno, vrlo dug vremenski period vršena je antipropaganda i blaćenje tog čoveka. A to su radili srpski nacionalisti, srpski komunisti, bugarski, mađarski, hrvatski, italijanski, objedinjeni oko Mussolinija. Da. Dakle, na kraju su ga i ubili. Prema tome, a osim toga, to je čovjek koji je se zanosio do plemeni, u suštini ideja da objedini ovdje dosta bliske narode koji žive na ovom prostoru. Šta vam je konkretno bilo najteže osim korone? Znam da ste imali u planu da snimate neke scene i u Francuskoj i u Crnoj Gori. Ova epidemija je krenula otprilike negdje na početku vaših snimajućih dana i uticala je definitivno na raspored snimanja, na eksterijere i ko zna na šta još. Kako ste vi to doživjeli? Pa kako? Prvo, kad je zakazan prvi dan snimanja, desilo se da upravo to, taj dan je zakazano i ono... Vanredno stanje je krenulo, da. Vanredno stanje. Tačno se s tim poklapalo. Znači, morali smo da odložimo početak. I čim je prošao taj period, mi smo odmah startovali i radili smo čitavo vreme u uslovima korone. I ja ne znam kako smo se provukli kroz to, jer u projektu prvo ima mnogo glumaca, preko stotinu. Da. Wow. Ima, ja se setim Soje Jovanović kad imala neku dramu, snimala gdje je bilo mnogo glumaca. Mm-hmm. I kad je završila snimanje na sajmištu, skupila ih sve i pita, deco, ima li neko da se nije slikao? E, to je bio moj slučaj. Preko sto i ne znam koliko glumaca, a da ne govorim statista. Da. Dobro, ima dosta masovnih scena, ako možemo tako da ih nazovemo. Mnogo masovnih scena, a osim toga, govori se onda na ne znam koliko jezika. Osim srpskog, da ne govorim ove naše crnogorsko, hrvatske i tako dalje, nego bugarski, rumunski. Francuski, verovatno. Francuski, engleski i tako dalje. Pitam jedan, jer ti, kako ćeš sa glumcima? Jer ti razumeš neki od tih jezika? Ja sam rekao, kao onaj Čeh. Pričao mi je pokojni moj prijatelj Arsen Dedić. Kako je kod njega u Šibeniku bio neki češki orkestar i pevali su, kaže, raznim jezicima. Ja priđem šefu orkestra i odam mu kompliment. Svaka vam čast. Pevate na raznim jezicima, a on kaže, iš prahe, tute lingve. Tako sam i ja odgovorio. Prahe, ich tute lingve.
šta da radim, morao sam da se... Stvarno je mnogo vidjeti, pa će se vidjeti ovdje, ima mnogo titlova. Ja imam jedan insert, ako ste saglasni da ga pustimo. Ne znam da li ima titla, ali mislim da kažemo tako velika scena u pitanju. A ovo je Rumunski dvor. Votre Majesté. C'est Marie. Notre mignon. Très heureux de faire votre connaissance. Gospodine Čolak Antiću, ko je glavni krivac za sve ovo? Vi ili gospodin Pavlović? Gospodin Pavlović je taj. Zapravo, pravi krivac je moja kći, Bela, koja princezu Mariju diže u oblake. A gde je ta vaša Bela? Ovde sam. Vaše veličanstvo, imali ste priliku da upoznate njeno visočanstvo, princezu Mariju. Eto, fali muzika, sad još nije. Dobro doći, da. Marija je najomiljenija princeza. Rumunski dvor. Da, da objasnim gledalcima samo... Trebalo je putovati u Rumuniju na dvor. Da, i ja hoću da objasnim zašto nema muzike. Ja sam ekskluzivno dobio ovaj insert i hvala vam za to. Tako da zbog toga to još nije gotova scena. Nije završeno, da. Nije završeno, da, tako da. Trebalo je putovati na Cetinje, trebalo je putovati C5 na vrh Lovćena, gdje je Aleksandar vraća nazad bošti koje su... Bili su porušili ono njegovu kapelu. Da, za vreme rata, da. Pa trebalo putovati u Pariz... Pariz i Francuska je njegova druga domovina. Jeste. Ono što je, htio sam da vas pitam, samo vidim da Ljuba Bulajić igra kralja Aleksandra, znam da Žarko Lušević igra kralja Nikolu, ako se ne varam, sigurno ne možete da navedete svih 100 glumaca, ali ajde da kažemo tih nekih 5-6 glavnih uloga, ako možete da kažete ko igra. Pa evo, videli ste, Strugar je tu. Da, i Dana Maksimović. Jedan od glavnih ima Tamara Aleksić igra kraljicu Mariju, Lečić igra Pašića, Slobodana Jovanovića, Svetozar Cvetković i tako. Mogao bi do sutra da ima. Ma ne sumnjam. Znam da vi imate iskustva sa, kako da kažemo to, ekranizovanjem važnih istorijskih ličnosti kod nas. Da li vam je ovo bilo možda teže nego do sada i kolika je to odgovornost kada vi treba da prikažete 10-15 najznačajnijih ljudi iz srpske istorije ili jugoslovenske istorije? Da li to stvara neku dodatnu vrstu pritiska za reditelja ili... Pa kako da ne, ako su istorijske ličnosti. Ja očekujem da mi se seče glava posle ovoga. To si. Jer svak ima svoje viđenje i Pašića i Aleksandra i ne znam koga sve ne. Iako nema dovoljno sam znanja o tome, ali ljudi su spremni da imaju mišljenje do koje im je jako stalo, iako ne znam o čemu se radi. Tako da, odgovornost je svakako velika ako su u pitanju ličnosti koje su ucrtane u istoriju. Pašić, recimo, jedna figura, spomenika, onolikog. Ali mislim da ga je ovaj dobro odigrao. Pa onda pojavljuju se i hrvatski političari, Radići, Maček i tako dalje, slovenački. To su isto sve, ovi tamo za Hrvate su to istorijske ličnosti koje su tvorci državnosti koji su konačno pomoću nas. I dobili to što su tražili. Ali mene zanima, odakle očekujete više kritika? Da li iz Hrvatske ili iz Srbije ili iz Bosne? Jer definitivno će se gledati u celom regionu. Serija je prosto takva da će izazvati interesovanje svih. Vuk je napisao taj roman i to nije istoriografsko viđenje, nego romaneskno. Znači, to je jedno od viđenja Aleksandra i tako ga treba prihvatiti. To nije ono... On se držao istorijskih činjenica dosta, ali je ipak on
romanopisac, jer je to romanesno napisao, znači ima malo i sloboda i tako dalje. E sad, ne znam koliko će za to biti razumevanja. Da li imate neku vi onako, da li osjećate neko uzbuđenje sad da čekate taj sud publike? Da li uopšte, posle toliko godina karijere, da li to ikad prolazi čoveka? Tome ja radim već 60 godina mučenik, moram bi malo stavim glasom ovo da govorim. Na Radio Beogradu su tako dolazili glumci i radio drame da igraju, da. A uopšte ne znaju šta igraju. Nego s ulice dođe i dobije, kaže ti čitaj ovo i ti ovo. I on počne, kaže, evo ja sa mojih 90 godina. Tako bi ja malo, da izazovem samilosti, malo da zadrhćem glasom. Pa ja mislim pa da vam to ne treba. Šta bude, uradili smo, eto, nije mi prvi put. Kako doživljavate evoluciju tog posla kojim se bavite? Ja sam rekao na početku da ste tu od prapočetaka televizije i uopšte procese koji se dešavaju u stvaranju serija, drama, filmova, televizije, nekako sve ste to, ne samo da ste videli, nego ste zaista učesnik u svemu tome od prvog dana, pa evo do danas. Kako doživljavate tu neku, taj razvoj? Ne znam kako bi ga nazvao, ja nisam nešto oduševljen dok li se stiglo. Mi smo radili neke serije koje su bile kraće, ali su bile na nekim često literarnim podlogama, a sad se rade sitkomi, znate. Snimaju se brzo stvari koje ovako možda gledate pijući kafu, ručajući i tako dalje. Tako da ja odbijam. Nekoliko sam ponuda za takve sitkome. Ja sam ostao od onih starih RTS-ovih. Navikli smo prosto da radimo tekstove, koliko je to moguće, koje imaju neku literarnu... Ne moraju biti... Kvalitet neki. Ali ovo je ipak 15 epizoda, malo više nego što sam navikao. I za moj uzrast malo mnogo. Dobro. Da li je, prošli put smo pričali o tome da ste najbrži reditelj, da imate svoje glumce, specijalce, da se nikad ne radi više od dva tejka, jer da je znao, uradio bi ga odmah kako treba. I sami ste rekli u jednom intervju da to često ide na uštrb kvaliteta. I da li ste ovde išli na uštrb kvaliteta ili mislite da ste uspeli da održite taj balans? Da sam posle čitavog života sad se popravio. Vrlo teško. Kasno je. Dobro, da li ste zadovoljni? Ovo puta, znate šta, osim tog pritiska da se ne potroše velike pare, ja sam iz pasivnih krajeva i strašno moramo paziti kako se troši. Osim toga, bila je tu prisutna korona. Znate, i stalno pitanje, hoćemo li uspjeti da završimo to ili nećemo. Znači, ako danas ne snimimo ovo, ako sutra ne snimimo ovo, ako ne držimo se plana, pitanje je hoće li projekat to što se završi. I imajući stalno to opterećenje, ja forsiram snimanje, pa kažem često i na uštrb kvaliteta. Ali mi smo uspjeli za 70 i, ja mislim, 5 dana da snimimo 15 epizoda. Wow. To je... Ozbiljan rekord, da. Podvig. Zaista, mislim, a pogotovo u mojim godinama, to ja stalno ističem svoje godine. Ne, ali... Pa ne znam zbog čega iskreno da vam kažem. Prvo, nikad mi ne bi palo ni na pamet koliko godine imate. Ali koketina malo iz tih godina, znate. Ako treba da vas hvalim, ja ću vas hvaliti. Da me zove sa žaljenje da kažu, nije dobro, ali neka, nema smisla, nećemo ga dirati. Prvo, ja mislim da će biti dobro, a drugo, ako im se ne svidi, oni će vas dirati jer oni nehaju za godine. Ja ne mogu o tome da govori kako će biti, mada je običaj sada, ako god snimi nešto, kad ga pitaju ili dobro, odbit. A kažu, ovo je neviđeno, ovo svet nije video. Ja mislim da moje mišljenje o tome, da ga kažem, ne znači ništa. Da. Sud publike će biti... To je presudno. Onda ja predlažem da pustimo trailer i da onda dovedemo i Vuka da vidimo šta on tu ima da kaže. A bome. Može. Ja sam svoje rekao. Zemlja nam je porušena, moj Jevreme. Od Skoplja, odakle smo krenuli do Beograda, samo čemer i jad. Kakav sam ja to vladar? Kralj umesto kralja. Vrhovni komandant umorne vojske koja se rasplinula od Đevđelije pa sve do Subotice. Od bugarske granice do predgrađa Zagreba i Ljubljane. Od Drave do Jadrana. Mi, koliko sutra, možemo stati sa našom vojskom na južne i zapadne granice koje odaberemo i proglasiti Veliku Srbiju.
ali ja, gospodo, moja draga, to ne želim. Jugoslavija je greška, kodna zabluda, iluzija. Ne ruši džedu kuću da bi sebi ozida novu. Zajedničke države sa Hrvatima ne može biti, ne može. Osveta ili smrt, to nam je nova zakletva. Počinje rat posle rata. Rat u kući, rat nas sa nama samima. Jugoslavija je ideal kome moramo žrtvovati i Srbiju i Crnu Goru. Tako bi rekli Crnogorci. Ovo je ili svjetska stvar ili ništa. Ili ništa, da. Ja bih ipak rekao da je svjetska stvar. Ali evo, moj sljedeći gošć će možda malo da nam pomogne da vidimo je li svjetska stvar. Mada ni on nije gledao, ne znam koliko je. Ali reći će bar o Kizi nešto. Vrlo je nestrpljiv. Vrlo je nestrpljiv, dobro. A ja mu ne dajem nikakav. Posle 9 godina ponovo u ovom studiju Vuk Drašković. Vuče, dobro reče, dobrodošli. Šta kažete, svetli mnogo? Mnogo svetli. Pa dobro, sad ja kako da vam kažem, ne događa se svaki put da čovjek ima u studiju ovakva dva čoveka, pa sam opalio sve sijalice. Hercegovca. Da, Hercegovca pogotovo, da, sa takvom istorijom koju su vaše porodice prošle. Prvo, ne znam da li znate da je prošlo 9 godina od kad smo se družili vi i ja, a ono što sigurno ne znate to je da su tada zabranili posle tog vašeg gostovanja da političari gostuju u zabavnim emisijama jer ste bili toliko gledani da su onda uveli da kad su blizu izbori političari ne smiju da dolaze i od tada ja poštujem to pravilo da političari ne dolaze, ali eto, tad su vas gledali milioni ljudi za slučaj da niste znali, rekao da vas obavestim o tome. Tema nam je ova serija, ja sam pročitao knjigu. Načeli smo malo sa gospodinom Šotrom taj razgovor, koliko tu ima istorije, koliko ima romansiranih delova koje ste vi dodali. Čini mi se da je to možda najbolje prvo pitanje. Ja u romansiranim delovima, a svi su romansirani, poštujem istoriju i nisam smeo, niti hteo da se ogrešim o činjenice. Za mene je bilo mnogo nekih stvari koje nisam znao, što me je... Kažem, tako iznenadilo. Ja nisam znao mnoge stvari. A nije da se nisam bavio tom temom kao klinac u zemlji u kakvoj sam odrastao, ali zaista sam mnogo toga saznao iz vaše knjige pre svega. Koliko ste radili na toj knjizi dugo i gde ste pronalazili te izvore istorijske za neke momente koje ste opisivali? Ja mislim da nema ni jednog mog romana pre Aleksandra, a da u njemu nema Aleksandra. No. Tada kad ste bili razgovarali smo o tome, mislim da ste tada počeli rad na tom romanu, ali šta vi najviše cenite kod njega? Pričamo da je to najkontroverznija ličnost možda u srpskoj istoriji. Pa ne može biti kontroverznije ličnosti. On je po mom dubokom uverenju i ubeđen sam da ne grešim najveća ličnost u istoriji Srba. Najveći državnik, najveći vojskovođa, pobedio je u dva Balkanska, u Velikom ratu, stvorio najveću državu u kojoj smo živeli svi zajedno pod jednim krovom od doseljenja na Balkan. Bio je prva žrtva fašizma, a na drugoj strani najomraženija figura. Ja mislim da ne postoji u srpskoj istoriji nikoga na koga je bačeno toliko blata, laži, koji je zavijeno toliko neistina, nepravde. I najveća ta mržnja zapravo dolazila je iz redova nacije koja ga je rodila i koja ga je proslavila. To je strašno. Šta sve o njemu nije govoreno? Šta sve o njemu nije pisano? Naročito u Beogradu, naročito u krugu dvojke, u takozvanom slavskom Beogradu. Na kraju od te mržnje rodoljubaca, crnorukaca, od mržnje komunista, pobegao na rub Dedinjskog brega da tamo pravi dvor. Dotle je ta mržnja išla
u Srbiji protiv njega, u Beogradu pre svega, da će on koristiti svaku priliku da beži na Bled. Mnogo se tamo prijatnije osjećao. U Zagrebu mu je bilo lepše nego što je bilo u Beogradu. Imao je projekat, već ga je bio počeo da ostvaruje, da zemlja ima 4 prestonice, Beograd, Bled, Zagreb i Miločer. Da. Ovo Miločer mi najljepše zvuči od svega. Da. Šta vi mislite, da li ste ikada razmišljali šta je bio uzrok? Evo, ja sam ponovo počeo da razmišljam o tome kada sam čitao vašu knjigu i dalje ne mogu da shvatim zašto su ga toliko ne voleli, ajde tako da kažem. Mrzeli mi je mnogo jak izraz za jednog takvog državnika. Šta je to što izazove u Beograđanima, u Srbima tako negativnu energiju prema nekome koji ih vodi napred? Da li nerazumevanje ideje, trenutka u kome se ideja stvara? Ne verujem da je nešto lično vezano za njega bilo. Pa ne. Mnogi govore da su šampioni i predvodnici te mržnje prema Aleksandru bili komunisti. Da, oni jesu bili veliki mrzitelji i Aleksandra i monarhije, ali u tom blaćenju kralja Aleksandra prednjače Crna ruka, prednjače ovi serijni rodoljubci što po beogradskim kafanama uz piće su stvarali veliku Srbiju i njemu zamerali što nije stvorio veliku Srbiju i veliki deo sveštenstva. Da. Ne znaju kako bi izgledala ta. Jeste. I optuživali su njega koji je stvorio mnogo veću Srbiju od te njihove velike Srbije, o kojoj nikad nisu znali granice. Zašto je stvarao Jugoslaviju, da je to grobnica, nacionalna katastrofa, da je trebalo te 18. da je nuđeno, da su saveznici nudili, Francuzi pre svega, da uzme malte ne olovku i da zaokruži dokle su granice velike Srbije i da to zaposedne što je najobičnija laž. Jedan pisac je mnogo doprineo toj mržnji protiv Aleksandra pričama da je londonskim ugovorom bila obećana velika Srbija Aleksandru. On sam nije bio mnogo obrazovan, bio je darovit pisac. Narod ga je slušao, ali to je velika laž. Laž Crne ruke, laž ovih. Ne, nije to bila velika Srbija, nije komunistička laž. Komunisti nisu volili ni veliku ni malu. Da. To je da, znači, sad se postavlja pitanje. Otkuda ta laž da gospodari i da je danas dominirajuća i da danas mržnja protiv Aleksandra, danas, izvire iz toga da on nije 18. hteo da stvori veliku Srbiju. To govore jedni. Drugi kažu da, ne kažu, nego osjeća, misle, ovi što su prednjačili u razbijanju Jugoslavije, da je njegova krivica što je uopšte stvarao Jugoslaviju, jer da on nije stvarao Jugoslaviju, oni 90. ne bi imali šta da razbiju. Međutim, postavlja se pitanje šta bi bilo 18. da je Aleksandar krenuo da sluša Crnu ruku, da sluša Srpsku crkvu, tada nema još Srpske crkve. On je i crkvu srpsku stvorio, ne samo Jugoslaviju. Narod mora nekako da sazna da je londonski ugovor porazniji za nas bio od ultimatuma Austro-Ugarske 14. godine. Prvo, tamo su se velike sile našle, iza leđa Srbije. 15. godine, da. 15. godine, gde su sve ponudili Italiji, Rumuniji, Bugarskoj, samo da uđu na stranu Antante. Rumuniji je, recimo, bio ceo Banat, uključujući i Pančevo. Da. Obećan. Bugarima je obećana odmah polovina Makedonije, istočna Makedonija, istočna od Vardara. I s tim da mi, da Srbija odmah preda istočnu Makedoniju. A što se tiče
onoga što bi dobila Srbija o eventualnoj pobedi, eventualno pobednom savezu, to su bile neke teritorije u Vojvodini i ništa više. Da. Te 18. godine, da nije stvorena Jugoslavija, ostvario bi se Wilsonov plan, on je došao na Versajsku konferenciju sa planom od 14 tačaka. Da se na ruševinama Austro-Ugarske stvaraju nacionalne države. Tako je stvorena Čehoslovačka, tako je stvorena Poljska i trebalo je, pored Kraljevine Srbije i Kraljevine Crne Gore, da se da države dobiju Bosna i Hercegovina, Hrvatska bez pola Dalmacije ili dve trećine Dalmacije i Slovenija. To je bio projekat Versaja. I sa tim projektom je počela Versajska konferencija. Aleksandar to neće. On da ide, on nije mogao i da je hteo da uđe sa jadnom srpskom vojskom izmučenom, da bude okupator po Bosni, nego je krenuo sa ujedinjenjem, to je bio konačno i ratni cilj, Srbije bukvalno na svoju ruku. Da. On je stvorio Jugoslaviju 18. iznenadio saveznike, rasrdio saveznike, kažu stvorila je velike sile, laž. Francuska je do te mere bila ogorčena stvaranjem Jugoslavije, da je Aleksandru poručeno da je nepoželjen u Francuskoj. Pa da, on nije ni bio tamo, tako nepozvan. On nije ni pozvan, on je opet ilegalno otišao, kao ilegalno je otišao u Francusku i onda kad se čulo da je došao, njegovi ratni drugovi sa Solunskog fronta, maršali, generali francuski, pa intelektualci, pa štampa, napravili su veliku uzbunu i Aleksandar je na taj način primljen od Poenkera, predsjednika Republike, a odmah njegova pojava... I Wilsona. I Wilson je zagospodario dvoranom ogledala. Pa preokrenuo je tok konferencije. Potpuno je preokrenuo tok konferencije i odlučujući je bio njegov razgovor sa američkim predsjednikom Woodrow Wilsonom. Odnosno, jedan odgovor koji je on dao, to je bila Wilsonova zamka. I rekao je, zašto je Crna Gora, Kraljevina Crna Gora? A inače je u dvorani ogledala bile predviđene stolice za Kraljevinu Crnu Goru. Da, oni ideje je bila da budu pozvani samo pobednici, je li tako? Zašto nema Kraljevine Crne Gore? Jedini pobednik je Kraljevina Crna Gora, koji nije pozvan na Versajsku konferenciju. Onda je Aleksandar odgovorio, gospodine predsjedniče, ja znam još jednog pobednika koji je izgubio državu, a pobedio je, a to je Kraljevina Srbija. Mi smo i Kraljevinu Srbiju i Kraljevinu Crnu Goru žrtvovali Jugoslaviji. To je bilo iznenađujuće za... Mat, tako reći. Pa, to je bio mat, ali Aleksandra je do kraja bolelo to što se desilo na relaciji između njega i njegovog dede. Tu su obostrane greške bile. Aleksandru se žurilo da ima malo više vremena. On je Jugoslaviju stvorio, šta, 8. novembra je ušao u Beograd, a već 1. decembra je proglasio Jugoslaviju. Pa to nije zabeleženo u istoriji da su tako veliki projekti takom brzinom ostvarivani. To je on sve radio. Da je imao više vremena, da nije imao straha da će saveznici da upropaste ta ideal ujedinjenja Južnih Slovena, on bi drugčije, on to nagoveštava svome djedu Nikoli, on je rođen na Cetinju, odrastao na Nikolinom krilu i Mileninom. Ujedinjenje bi izgledalo malo drugčije. Obe kraljevine bi primile adresu Hrvata i Slovenaca o ujedinjenju i proklamovale u istom času da nestaju i jedna i druga. Ne bi bilo Podgoričke skupštine, ne bi bilo prethodnog poteza da se Crna Gora ne prisajedinjuje, nego ujedinjuje sa Kraljevinom Srbijom, da bi obe ušle u veliku državu Srba, Hrvata i Slovenaca. Ne, drugčije bi to bilo, ali Aleksandar je pokušao na brzinu da sa djedom se tako nešto dogovori. Nikola pak nije hteo. On je bio povređen. Zabranio mu je unuk da se vrati na Cetinje. Da mu nije zabranio, možda bi se i dogovorili. Da. Sandro je bilo bolno to, taj odnos. Toliko je njega bolelo, njega je... On 25. kad odlazi u Crnu Goru.
on oka nije sklopio. A spavao je u kući u kojoj se rodio. Odrastao, da. I onda je Mariji i kraljici rekao, oka nih sam sklopio, sutra idem na Lovćan kod Njegoša, a celu noć samo mislim o baki i o djedu. Ogrešio sam se mnogo od njih dvoje. On to kaže Mariji. I kaže, 18. sam video razloge za takav postupak. Sad, sa ovim što vidim i što doživljavam, ja te razloge više ne vidim iz 18. godine. I onda sutradan kad svane, on drži govor pred Crnogorcima, pred dvorom svoga djeda i počinje ga pitanjem i odgovorom na pitanje. Šta je meni Crna Gora Crnogorci? Pita i odgovara. Crna Gora meni je majčino mlijeko. Ovdje bih napravio pauzu za reklame. Čini mi se da ide lan trenutak. Onda imam gomilu zajedničkih pitanja za vas dvojicu, pošto vas veže to hercegovačko poreklo, a i bavili ste se nekim... Ja ovdje sad statiram ništa. Da, ne, sad ću, imam ja za vas pitanje, ali da vam kažem nešto. Ja sam davnih dana naučio, Vuka, morate da slušate kad nešto pričam. Prosto je tako. Pa čoveče, nema priča. Kao one audio knjige što postoje, tako se ja osjećam kad vi govorim. Zaista. Ostavite sa nama i nakon reklama, zabavlja vas bend Ane Štajdohar, pa ja vam Ana Štajdohar. Ostanite sa nama, nastavljamo razgovor. Ubijen kralj, on je mrtav bio stražar nad Jugoslavijom. Raznih organizacija, službi, ako možemo tako da kažemo, ne znam kako se to tada zvalo, ali... Njega je lično Pavelić odobrao. Da. Jednostavno, narodi koji tu žive nisu još dostigli taj nivo. A inače, tada su ustanici pevali nešto od čega se Paveliću dizala kosa na glavi. Sprdali su se njegovoj državi. Sedimo ovdje i slušam vas kako divno pričate o toj dobroj ideji, a čini mi se da je niste možda niste razumeli 90-ih, nemam pojma. Razumeo sam, nego nešto drugo nisam razumeo. Zašto nisi kupio poklon Dan zaljubljenih? Kupio sam, ali je ruski vajar insistirao da ti ne kažem šta sam kupio. Hteo sam da ti kupim poklon, ali nisam mogao da nađem ništa tako lepo kao što si ti. Meni je zanimljiva veza između vas dvojice. Zdravko je objasnio kako je došao na ideju da radi scenariju. A kako ste vi doživjeli taj moment da Zdravko želi da radi scenariju i jeste mu prepustili tu knjigu onako mirno, spokojno? Koliko ste učestvovali, jeste pomagali oko scenarija i kako se izgleda? Zdravko je mene nazvao telefonom, dobio je knjigu od Lagune. I kaže, Vuče, pročitao sam Aleksandra i ja pišem scenariju. I ja sam rekao, ja dražu vest nisam mogao da čujem. Jer Zdravko Šotra nije bilo ko, on je bard. Jeli? Doajen. Daj nešto tako, da čujemo nešto lijepo. I on je reditelj koji poštuje pisce. Ako je dobar pisac, kao... Kao što ste vi. Ne. To je tačno da ja, ako sam se već opredelio za nekog pisca, ako ga već cenim, onda moram da ga poštujem. A ne sad da ja
Dobro, on je napisao lepo, a da vidite šta ja znam. Da. Treba dobro pročitati to što je, ako je dobro napisano, dobro pročitati rediteljski to što je i adaptirati to što je on napisao. To sačuvaš i da to... On se držao zaista korita romana, maksimalno, što ja veoma cenim. Dobro, u dijalogu tu i tamo. Jeste, i... Usput sam saznao, recimo, saznao sam usput kad je on došao na Cetinje, da je u stvari došao jer je obnovio kapelu koju su Austrijanci srušili Ljegoševu. Za vreme rata, da. I onda su u ovoj mošti iz ovog manastira Cetinskog u njegovom prisustvu zajedno s njim uzdete gore i opelo održano Ljegošu. I to je dosta uzbudljivo. To je ono što sam ja usput saznao još. To i tako neke sitnice. Znači, ne, to se, ono što je napisano, toga se zadržava. A šta je mene, što mene recimo interesuje, postoji li neka ključna stvar kod adaptacije romana, neki mali začin od koga ne smete da odstupite da bi to uopšte bilo izvodljivo? Vukova knjiga je napisana tako da čovjek dok je čita ima u glavi već neki film. Ali sigurno postoji nešto što čovjek mora da zna da ne bi to upropastio ili da ne bi odveo u drugu stranu. Da li vi možete da opišete taj dar koji očigledno imate? Pa da pričate po okolo to. Pa mislio sam, otko znam, ako zatvarate radnju, red bi bio da naučite omladinu nešto. Pa radim to, prvo radim to stvarno bliže 100 godina nego 50. Pa naravno da ima delo. Radim jako dugo. Radio sam i svetske adaptacije i Bulgakova, i Čehova, i domaćih pisaca, i Pekića, i Kovača. I da ne govorim o Stevenu Sremsu i tako dalje. Da sam radio adaptaciju literarnih dela. I tu sam već, mislim, nešto naučio radeći to. Tako da je... Više ne razmišljam mnogo o tome kako ću, Bože, nego već u meni postoji neka... Energija koja vas vodi na pravi put. Pa jeste, i neka intuicija i koja vodi. I kad se mnogo radi, znate, ono što je kod mene dragoceno nije neka snaga i mladost, nego iskustvo veliko. Eto to sam koristio, eto tako. A imao sam sreću da imam roman u kome imate glavnog junaka, imate dosta dijaloga, imate dosta događaja, što je važno za ekranizaciju. Ima događaja, puno. Eto, to je i ono, sad tu, ne moraš ti sada izmišljaš previše. Pa da ima recimo, zadnje poglavlje u romanu, ja tako ja ne vidim kako bi to filmski moglo da se obuhvati. To je onaj dramatični dijalog između Tita, pobednika, koji ulazi u kraljev dvor i staje ispred portreta kralja Aleksandra, tvorca Jugoslavije, i vodi dijalog sa portretom. I Tito priča, raspričao se, portret ćuti, ali je nesumnjivi utisak da u tom dijalogu Tita i portreta ubedljivo pobeđuje portret kralja Aleksandra. Je li to za nastavak? Zadnje, ali kako to, ne znam, to je to ne može da stane. I mnogo što se događa unutra, u duši. Nije lako preživljavao Aleksandar sve to što ga je snalazilo. Od Srba, od Crnogoraca, od Hrvata, od crkve. Crkva, on stvara Srpsku pravoslavnu crkvu, a crkva ga zapravo tretira kao jeretika. I kažu, uništio si Srbiju, nas nisi pitao. On je imao jednu ideju, ja tu ideju otkrivam u romanu I grob i rob. Zanosio se da se vratio živi iz Marseja jednom idejom da kao Petar Veliki postupi, da jednu retrogradnu, antizapadnu crkvu reformiše kao Petar Veliki Rusku i da formira Kraljevski sinod.
Pa možda misliš... Pa da je normalno da mu nisu pustili. Pa kako, koliko je... Koliko neprijatelja... Stvorio? Okolo, u Bugarskoj, Mađarskoj, Italiji, ovde, u Hrvatskoj. Pa vođa Srba iz Hrvatske, Pribićević, drži govor. Neka nam kažu, ti u Beogradu, koliko košta ta krv na Kajmakčalanu i na Ceru i tako dalje, da platimo to, da nam više to ne rabac. Možda misliš tako? Ja, to je jedna činjenica koja je pretvorena u laž. Pa ćete čuti od svih. Onda Radić dođe u skupštinu. Nije tačno da je ovo, on je, kaže, stavio brata u ludnicu. Trebao je njega, trebao u ludnicu. I za toga ovaj ga pozove, dođe, kaže, ja ne znam šta mi bi, izvinite. Ne da, lik Stjepana Radića je vrlo interesantan njegovi... u romanu, pretpostavljam i u seriji pa jest. Prevrtljiv čovjek, kako mogu tako da kažem. Stjepan Radić, meni je taj lik strašno interesantan i u romanu, a pretpostavljam da će biti dobar i u seriji, jer je da, ali baš prevrtljiv. Ovo je, htio da ga kažem, to je strašno, vi ćete sada od svih, svakog, ko nastupi negde čuti, kako su Hrvati u skupštini. Pa zato je došlo do pucnjeva Puniše Račića, izazvali Srbe i kazali, Aleksandre, koliko košta krv vaša sa Kajmakčalana, daj da to platimo i da ućutite. To nikad nije izgovorio Radić, to je izgovorio vođa Srba, Svetozar Pribićević. U Hrvatskoj je pripisano Hrvatima. Selja Zagreba, da. Beograd je plako za Đorđem, za princom koji nije bio sa sobom. To je također dobro opisano u romanu i taj odnos između njih dvojice, uopšte lik Đorđa, o kome čini mi se nismo mnogo znali, komunisti su... Znali smo sve naopako. Znali smo. Jedini od Karađorđevića koji je ostao ovde i nije mu oduzeto državljanstvo bio je princ Đorđe. Čak i ovi koji su rođeni 46. 50. i tako dalje, rađani su bez državljanstva kao narodni neprijatelji. Takav je bio odnos prema toj porodici. Samo jedan jedini, to je princ Đorđe, Aleksandrov brat. Pazite, on recimo piše Aleksandru i kad mu se rađa drugi sin, on mu šalje pismo. Na ražnju ću ti ispeći oba sina. I zove ga Špiro. Zove ga Špiro, da. Isto kao Mustafa Golubić. Da. Dođemo nekako do priče o atentatu. Ona je zanimljiva iz raznih uglova. Čitajući knjigu video sam da je tu već nekoliko godina su postale ozbiljne pretnje po bezbednost kralja Aleksandra, koje on nekada nije shvatao ozbiljno i tako dalje. I sukobio se i sa ljudima iz tajne policije i sa ministrima odbrane i policije oko svoje bezbednosti i tako dalje. Na kraju se to dogodilo. Gospodin Šotre, sad u pauzi, pričali smo o tome da je to jedan spektakularan televizijski događaj, način na koji je snimano, broj ljudi koji su na ulicama. Uopšte ne znam ni jedan takav događaj koji je tako dobro zapisan u videomaterijalu, ako mogu tako da kažem. Njemu je... Tu vidimo njegovu veličinu i njegov značaj u evropskim okvirima. On sam kaže, mene će ubiti, jer toliko mu signaliziraju... Dobri, bio je pokušaj atentata, ali tako... Ali kako je on prvo... U isto vreme, kad je ubijen, on je dočekan kako nikad Francuska nijednog stranog državlja nije dočekala. To znači na ulicama desetine i desetine hiljada ljudi koji viču živeo, živeo kralj Jugoslavije, živeo, živeo kralj ovakav i onakav. Pa bio, razne svetske agencije su snimali, to svi znamo, te materijale, gledali smo i 100 puta. Kamere na pozicijama, kao da danas kad vrši se prenos televizijski, pa imate kameru podignutu na treći sprat, pa kameru odavde, pa kameru odavde. Pa dronovi, pa ono. Samo što nema dronova. Ali stvarno ima toliko materijala, to je neverovatno. A taj materijal neobično govori koliko je to bio događaj, kolika je to gužva, koliko je to uzbuđenje bilo. I naravno, Bugar će jedno izađe, sačeka ga i ubije. Da. Što je izazvalo u Francuskoj veliki šok. I stvarno, veoma neprijatno za državu Francusku.
Vuče, vi ste istražili i sudbinu tih atentatora, to nije bio samo Vlado Georgijeva, Vladimir Georgijeva, ako se ne varam sad, nek mi ne zameri moj prijatelj, pevač Vlado Georgijev, ali nije sam delovao, ali tako, nekoliko operativaca raznih organizacija, službi, ako možemo tako da kažemo, ne znam kako se to tada zvalo, ali... Njega je lično Pavelić odobrao. Da. Svi ostali su bili Hrvati, Ustaše, a Pavelić je odabrao Vladu, Crnozemsko. Da izabere... Bio mu je nadimak Crnozemski, koga on krene da ubije, taj će sa crnom zemljom da bude sastavljen, jer mu nikad niko nije preživao i tako je Pavelić rekao da on. Da on to bude. Da on to bude. E sad, na suđenju Pavelić, Eugen Kvaternik, Perčević bivaju osuđeni na giljotinu. A ovi neposredni učesnici, što su bili sa Černozemskim, na doživotni zatvor. Niko od ovih nije dočekao giljotinu, branila ih je i štitila ih je Italija, Mussolini. Nisu hteli da ih izruče. Ovi što su bili u francuskom zatvoru, oslobođeni su 40. godine. 40. čim je Francuska pala. I vratili se po padu Kraljevine Jugoslavije, 41. U NDH, da. U nezavisnu državu Hrvatsku. Ja znam za sudbinu Zvonimira Pospišila. On je jedan od atentatora u Marseju. On je ubijan u Hercegovini početkom jula. Ubili su ga srpski ustanici. Ono što također je sakriveno i sakrivano decenijama, a i sad se krije, jeste da je prvi masovni ustanak izbio u Hercegovini u Nevesinjskom srezu već 24. juna 1941. godine. Pospišil je među elitnim hrvatskim, vodi elitne hrvatske trupe, on, Mijo Babić, tvorac zloglasnog Jadovnog, i Antun Pogorelac, učesnik atentata na kralja Aleksandra 33. u Zagrebu. Sva trojica su u pohodu na Hercegovinu. Pospišil gine u dvoboju. Verovatno je to prvi dvoboj u Drugom svjetskom ratu. U jednoj dolini punoj zelenog mladog žita. Juli je žito nepokošeno i dvoboj je bio između njega koji je imao Šmajser i Spasoja Tepavčevića koji je imao više od 70 godina i imao je neku staru pušku. Obojica su poginula. Spasoja je Pospišilu razneo srce, a ovaj i Šmajsera je izrašetao njega preko stomaka. Mijo Babić, dakle, desna ruka, drugi čovek NDH, desna ruka Pavelićeva, biva ubijen 4. jula na Trusini, to je ono brdo iznad Mostara, između Mostara i Nevesinja, od nevesinskih ustanika. Antun Pogorelac jedva se spašava teško ranjen. Tako su završili u Hercegovini. A inače tada su ustanici pevali nešto od čega se Paveliću dizala kosa na glavi. Sprdali su se njegovoj državi i pevali su zaratile dvije velesile sva Hrvatska i srezne vesinje. Da su još kamere zabeležile. Iz današnjeg ugla dosta neshvatljivo doček njegovih zemljih ostataka. Prvo u Splitu, brod kad je pristao. Pa to su hiljade i hiljade ljudi i žena koje liju suze. To vidite, jednostavno ljude koji su u grču plaču. Što je danas nepojmljivo da bi neko za Srbina kralja
Pa da, ali mi imamo neku na Balkanu, čini mi se bar, istoriju, ja meni tu pade na pamet pokojni premijer Đinđić, koji takođe za života nije bio mnogo popularan i onda kada je bila sahrana, izašao je svakojavac na ulicu. Ali ovo je Split u kome danas ne bi oni to priznali da je ovo istorijski tačno, ali mi ćemo to pokazati. Onda u Zagrebu, kako je dočekao? Pa to je čitava Hrvatska sašla u Zagreb da ga dočeka i isprati ovamo. A šta vas dvojica mislite? To su kamere sve zabeležili i to mesto. Šta je problem sa idejom jugoslovenstva? S obzirom da ona, evo ja sad kao mlađi, kao neko koja je generacija koja je rođena u toj Jugoslaviji i vaspitavana da je ta Jugoslavija prava država, pa onda sa 15 godina bačena u neku drugu, pa u treću, pa... Što se da kaže, pošto će Vuk vjerovatno to bolje da govori, a ja da iskoristim priliku dok on ne počne. O mojom ličnom mišljenju, za tako veliku ideju, modernu ideju, jednostavno narodi koji tu žive nisu još dostigli taj nivo. Za veliku ideju treba veći narod. U intelektualnom smislu. Drugo, imaju političare, imaju popove koji rade protiv svega toga. Protiv toga, da. Prosta stvar. Narod, a sam narod nije još na toj razini da prevaziđe budalaštine razne koje ga dele. Epicentar jugoslovenstva je Split, Dalmacija, sjajan pisac Niko Bartulović lansira ideju, on je jedan od ideologa Orjune, organizacija jugoslovenskih nacionalista. Je govorio kralju Aleksandru, veličanstvo, srpski, hrvatski, slovenački, albanski. Nacionalizmi su nacionalizmi tumora, mržnje, raspada. Jedini nacionalizam koji je državotvoran, koji je civilizacijski, koji je ujediniteljski, koji moramo da negujemo, jeste nacionalizam Jugoslovena. Aleksandar je bio toliko pod tim uticajem da će on, recimo, kad je uveo takozvanu šestojanuarsku diktaturu, da kao sabljom povuče potez i da kaže da nema od sutra ni nacija. Od sutra smo svi Jugosloveni. Tako da, recimo, popis stanovništva 1931. svi su se izjašnjavali, morali da izjašnjavaju kao Jugosloveni. On je uviđao da nešto što se je pokazalo apsolutno vizionarski. Nije Jugoslavija greška. Greška smo bili mi svi. On je još nešto uvideo. Da se Jugoslavija mora praviti po uzoru na Ameriku. Ne kao federacija nacija, rasa, plemena, nego... Ravnopravnih građana. Ravnopravnih građana i taj projekat od 9 banovina i Beogradom 10. kao po uzoru na Washington DC je nešto najbolje što se je moglo smisliti. Jugoslavija je koracima od 7 milja napredovala i kulturno i ekonomski, dogodila se ta tragedija u Marseju. Naravno, Jugoslavija bi preživjela i tu smrt. Da nije bilo rata. Pa naravno, zato što je Aleksandrov, ubijen kralj. On je mrtav bio stražar nad Jugoslavijom. On je mrtav bio stražar nad knjezom Pavlom, nad verovatno najboljim jugoslovenskim premijerom kog smo ikad imali, Milanom Stojadinović. To je bio izvanredno sposoban čovek. Recimo, samo je Nemačka imala veći rast nacionalnog dohotka od Kraljevine Jugoslavije od 35. godine. Znači, naprosto, sad nema Jugoslavije, nema Aleksandra. Šta ima? E, ovo šta ima, uporedimo sa onim što je bilo, i onda se najbolje vidi je li Jugoslavija bila greška ili smo mi greška. Ima tvoja dobra replika. Aleksandar kaže, stvorili smo Jugoslaviju, ali nismo stvorili Jugoslovene. Treba vremena stvorimo Jugoslovene. Da, to je njemu Wilson rekao u Versaju. Da, u razgovoru. Srećna ti Jugoslavija, Aleksandar Jugoslavije.
Sada moraš da stvaraš i Jugoslovene. Kao što je Garibaldi stvorio Italijane, kao što su nema... Ja bih nešto vas da pitam, Vuče, ako mi dozvolite. Slušam vas sada kako govorite to i da li ste i vi doživjeli neku bliskost sa tom idejom kako bivate stariji i mudriji, jer svaki čovjek kad je stariji biva i mudriji, ako je intelektualac, ako nije, da kažem, tup. U odnosu na one 90. niste mi zvučali tako kako mi zvučite danas. Bolje mi zvučite danas. Odmah da kažem, da me ne shvatite. Nego me prosto zanima koliko ste vi... Bolje da je da tako nego obratno. Molim? Bolje da je tako nego da je obratno. To sigurno. Tako bi i trebalo da bude. Ali mi je interesantno zato što mi je... Da, evo iskreno da vam kažem, verujem da će mnogi gledalci to da pomisle. Sedim ovde i slušam vas kako divno pričate o toj dobroj ideji, a čini mi se da je niste možda, možda niste razumeli 90-ih, nemam pojma. Razumeo sam, nego nešto drugo nisam razumeo. Bio sam pod uticajem Srpskog kulturnog kluba. No. Slobodana Jovanovića, Dragiše Vasića, njihov projekat kao odgovor na zahteve za federalizacijom na nacionalnoj osnovi, no, posle Aleksandrovog ubistva, je bio da posle Hrvatske banovine da se stvore i takozvane srpske zemlje. I one su obuhvatile i Makedoniju, i Srbiju, i Vojvodinu, i Crnu Goru, i pola Bosne i Hercegovine i tako dalje. I da Jugoslavija bude kraljevina kao federacija srpskih zemalja, ovog prostora, te Hrvatske i Slovenije. I ja sam... Kad se drmalo i kad se zatresla Jugoslavija krajem 80-ih, odnekud za trenutak izlaz video u formuli Srpskog kulturnog kluba i onda sam to i zagovarao. Ali sam ubrzo shvatio da sam unatrag okrenuti prorok. I da je u međuvremenu zaživela neka nova realnost. Zaživele su neke republike, neke granice, neke nacije i da se to ne smije rušiti i da se Jugoslavija mora, da se to sve mora poštovati i da je izlaz u rušenju komunizma, Miloševića, hitnom uključenju u Evropsku zajednicu i u NATO alijansu. Mislim da sam bio potpuno u pravu. Mislim da smo ušli tada, što nam je nuđeno, 90. prečicom u tadašnju Evropsku zajednicu i prečicom u NATO, što je nudila Amerika. Bukvalno vukla za rukav ove ovde u Beogradu, a oni posle toga išli u Moskvu da se dogovaraju sa ruskim generalima koji su spremali puč protiv Gorbačova i odlučili da brane komunizam. Umesto da brane državu, da brane... Ideju Jugoslavije. Ideju Jugoslavije. Tako kako sada zvučim, drago mi je da ti tako zvučim. Da, iskreno vam kažem, vi znate da... Pa naravno, pa ne pada mi napred, da bih mogao sada da govorim neke stvari koje sam govorio 90. godina. Ja to nikada nisam krio. Ja na prvom saboru Srpskog pokreta obnove 90. sam uputio sebi kritiku. Već je krajem 90. SPO, odnosno ja sam krenuo sa ovom novom pričom, odrekao sam se Srpskog kulturnog kluba i te velike zablude i citirao sam Njegoša. Ta kritika je bila upućena meni i mojim rečima koje sam izgovarao. Nije riječ svilena marama da je vežeš sebi oko vrata, no je riječ tica, lutalica. Ispališ tešku reč, neodgovornu reč. Ona leti ko kuršum i ti više ne vladaš njome. U čiji će mozak uleteti? Kako će to ko razumeti? Šta će sve da proizvede? E, to je... Nepoznato. Ali to je ključno pitanje. Zato pazi šta govoriš. To bi možda bila i dobra poruka danas za čitav region, s obzirom da se nikako ne smiruje niko, ni ovamo, ni tamo. Svedoci smo raznih nekih stvari. Tu bih također vas dvojicu... Imali ste hrabrosti da o nekim stvarima govorite kroz svoja dela i u doba stare Jugoslavije, mislim na film Braća po materi, na Knjigu nož,
A pretpostavljam da je to hercegovačko poreklo koje vam nije dalo da nikad ništa ne kažete o nekim stvarima kroz koje su vaše porodice prolazile. Ali danas, posle toliko decenija, mi i dalje imamo neke tenzije, imamo kidanja ćiriličnih pisama, imamo ovde u Beogradu razne gluposti na tu temu i ne znamo prosto gde smo u odnosu sa tim svojim komšijama i kako vas dvojica kao mudri ljudi koji su proveli tolike decenije na ovom Balkanu vidite budućnost balkanskih zemalja. Kakvi bi trebali međusobni odnosi da budu? Kako? Mirno, brate. Da se manimo svih gluposti koje su vodile samo u nesreću. Tako. Nego jednostavno da sarađujemo tu, na tom prostoru gde živimo. Bez nekih komplikasa, što kao. Tako je. Drugog rešenja nema. Da se primičemo Evropi koliko možemo više i tako dalje. Meni se isto to čini, jer čini se da smo drugo probali. Dosta, nemam pojma. Dosta je bilo... I previše. Pa... I preveć, kažu Slovenci. Ja bih se opet vratio Aleksandru. Da svi sporovi, mržnje, mogu da se stišavaju, rešavaju, gase, samo ako smo pod istim državnim krovom. Iluzorno je danas razmišljati o obnovi Jugoslavije. Međutim, ima jedan državni krov mnogo širi pod kojim se skuplja čitava Evropa. I mi moramo da se nađemo svi pod tim evropskim državnim krovom. Naravno, i Evropa je sada u krizi. Evropa je sad Evropska unija u ovom času. Ja sam veliki evrofil. Deluje tačno kao kokoš kad joj osjecete glavu. Ne zna kud udara. Zato što nema glave, nema Amerike. Sad je i Amerika posle Trumpovog poraza tu. Znači, stvara se neki triumvirat. Evropa, Amerika, NATO alijansa. Da se utvrdi ovaj poredak vrednosti. Usuđujem se reći krnj, zato što tamo još nema Rusije. Mora biti i Rusije. Nije Rusija kineska, ni azijska zemlja. Ruski narod je evropski narod. Veliki. Sve više i više kako dalje od Staljina. Tako je, tako je. Znači, ja vidim... Znači, pod tim krovom, s tim da se Evropa reformiše, da se neke gluposti izbrišu, nema konsenzusa, odlučuje se prostom većinom ili dvotrećinskom većinom u najkomplikovanijim pitanjima. Ako se ne ponašaš kao što zakon kaže, onda slede sankcije. Ja mislim da... Nigde toliko, ja imam to iskustvo kad sam bio ministar spoljnih poslova, nigde toliko nismo zajedno, mi iz bivše Jugoslavije, nego kad se nađemo izvan nje. Uvek smo u Briselu, u Vašingtonu, u Parizu, gde god bismo se nalazili, bukvalno, bez ikakvog dogovora, išli jedno drugom, da budemo u istom bifeu, da sedimo, da pričamo. Ovo se ne može deliti. Mi i dalje, naravno, iskazujemo veliku ljubav prema mržnji, svi skupa. Ali to treba prekinuti, urediti medije, urediti jezik, rečnik. Političare uvesti. Pa naravno. Pre svega da, pre svega političara. Nema, ja probleme ni ne vidim, sem u javnim dijalozima između političara koji, kako im kada odgovara, posegnu za mržnjom. Ko da mržnja može se vrati na policu i kažeš... Pa nije, oni opstaju na mržnji. Pa pogledajte recimo Tito. Meni je Vladimir Dedijer jednom prilikom rekao da je pitao Tita koja je za njega najveća istorijska ličnost u istoriji Balkana, ovih Jugoslavije. On je rekao, nemoj to da objaviš negde, ali ti kažem, kralj Aleksandar. On je toliko bio opčinjen Aleksandrom, fasciniran, da je činio sve, da ubije svako sećanje na Aleksandra kao tvorca Jugoslavije i da se stvori jedno uverenje kod naroda da Jugoslavije pre Tita nije ni bilo. Da, ideja njegova zapravo. Da, to je njegova ideja, on je tvorac Jugoslavije, on je Aleksandar od Jugoslavije, nema ovoga. A narod ne povezuje da je i ova Titova Jugoslavija bila Aleksandrova. Ona je bila Titova po uređenju, a Aleksandrova po rođenju.
I nikad ne bi bilo Jugoslavije da je nije on stvorio 18. godine. Ovo su neke stvari koje ljudi prosto ne znaju ili neće da znaju. Ja u tome iskreno, evo, kako bih rekao, fudbalskim žargonom centrirali ste mi, Vuče, odlično. U tome vidim najveći značaj i vašeg romana i ove serije, da će ljudi imati priliku da možda sa jedne vremenske distance malo bolje, malo smirenije sagledaju te događaje i uvide značaj kralja Aleksandra za ceo region i uopšte da se podsete nekog vremena kada smo svi bili bolji nego što smo danas, što je moj neki... A oni moraju biti zahvalni i ovi što imaju Jadransko more od Ulcilja pa gore do Trsta. To bi sve bilo italijansko. Tako je. Eto, prilike da svako nauči pomalo nečega što nije znao o sobstvenoj istoriji. Ja hoću vam se zahvalim, onako iz ličnog ugla, velika je privilegija u današnjem vreme i u današnjem novinarstvu i u stanju u medijima uraditi jednu epizodu gde ovakva dva čoveka dođu i razgovaraju ovako pametnim stvarima. Hvala vam do neba što ste mi omogućili da budem deo jedne takve epizode u ovom ludilu u kome živimo. Želim dobro zdravlje obojici pre svega i da se dugo smete, pišete, režirate dokle god vam ne dosadi. Hvala vam najlepše. Možda dovedem i nekog komičara, razmislit ću u naredne 3 sekunde. Nastavljamo dalje ovu epizodu koja će možda završi u muzeju televizije kao jedna od retkih koja je spojila mudrost i smeh. Mudrost je bila malo pre, a sada će je smeh. Bar se ja tako nadamo, ali se dobro večer. Divno je vidjeti vas opet. Predlažem da krenemo od rubrike šta smo naučili protekle nedelje. Može? Može. Dakle, šta smo naučili? Da je najbolje dobiti orden za vreme epidemije, jer onda ne moraš da se ljubiš sa Vučićem. Da ne znamo koliko su srećni dobitnici ordenja, jer su imali maske. Da orden ne bi primili oni koji ga neće ni primiti, pa onda nema ni problema. Da je Jovana Jeremić izgubila nevinost na Vidovdan i posle se tom dečku kud god da krene vraćala ponovo. Da ne možeš održati tajnu žurku u gej klubu jer na dupe bi progovorio. A, nevjerovatno. Dobro, gospodo, predlažem da igramo ove naše čuvene rečenice, ako ste raspoloženi, spremni. Da bi igra bila regularna, neophodno je da Bane unese mikrofon i zato sada Bane unosi mikrofon! Hvala, dragi moj kolega. Gospodo, prvo igramo rečenicu koja je izgovor zašto nisi kupio poklon za dan zaljubljenih. Dakle, izgovor zašto nisi kupio poklon za dan zaljubljenih? Ja kupio sam, ali sam zaboravio da treba i tebi. Uje. Zašto nisi kupio poklon za dan zaljubljenih? Pa kupio sam, ali ukro Đilas. To je logično, znaš. E, uplatio sam ti 500 kinti na Juve, ali Ronaldo promašio penal. Bilo bi 3000 dinara, stvarno. Zašto nisi kupio poklon za dan zaljubljenih? Popeo sam jer to bio dan vina, a nije dan zaljubljenih. Zašto nisi kupio poklon dan zaljubljenih? Kupio sam, ali je ruski vajar insistirao da ti ne kažem šta sam kupio. Zašto nisi kupio poklon za dan zaljubljenih? E, hteo sam da ti kupim poklon, ali nisam mogao da nađem ništa tako lepo kao što si ti. Pljak! Zašto? Humor ukrađila si. Ne, on to stvarno govori, znaš. Zašto nisi kupio poklon za dan zaljubljenih? Pa moja ljubav ne voli poklone, jel' tako, Perišić? Zašto nisi kupio poklon za dan zaljubljenih? A zaboravio sam poklon za dan zaljubljenih, ali šta ima veze? I onako je to tebi samo rođendan. Ljubavi, ali ti se toliko brzo gojiš, pa svakako bi ti bila mala već za 2 meseca. Zašto nisi kupio poklon za dan zaljubljenih? A pa doktor Nestorović je rekao da ne kupujem, da je ovo najsmješniji praznik u istoriji praznika. Zašto nisi kupio poklon? Zašto nisi kupio poklon za dan zaljubljenih? Kako možeš da me pitaš to sad kad Đoković igra? Ja sam zaljubljen samo u jednu osobu, a poklon sam mu dao na izborima u junu. Zašto nisi kupio poklon? Volim te, Radule. Zašto nisi kupio poklon za dan zaljubljenih? E, ma kupit ću ti ljubavi, nego čekam da mi u maju legne onih 300 vrića. E, nemoj, molim te, treći put danas slušam što mi ništa nisi kupio, što mi ništa nisi kupio. Izgovor zašto ništa nisi kupio za dan zaljubljenih?
A šta je uopšte poklon? Ko može da stavi cenu na ljubav? Izgovor zašto nisi ništa kupio za dan zaljubljenih. A gde je meni bio poklon za svetski dan HIV pozitivnih? Zašto ništa nisi kupio? Zašto ništa nisi kupio za dan zaljubljenih? Daj bre Darko na seriju. Jel ima... Crni Darko. Dobro, idemo dalje. Idemo dalje. Na redu, sad igramo pitanje. Pitanje na koje ne želiš da odgovor bude svi, svi, svi. Dakle, pitanje, evo ja ću da vam dam primjer. Pitanje na koje ne želiš da odgovor bude svi, svi, svi. Ej, drugari, ko od vas poznaje moju novu devojku? Pitanje na koje ne želiš da odgovor bude svi, svi, svi. Ko prebaci program kad počne ovaj deo sa komičarima? Ko ima Telekom kablovsku? Pitanje na koje ne želiš da odgovor bude svi, svi, svi. Ko je lizao Ivanovićevu šolju? Svi, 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 svi. Ko misli da su Frajle najgotivniji bend svih vremena? Pitanje na koje ne želiš da odgovor bude svi, svi, svi. Ko je ovde pregovarao o povratku na prvu? Ko je ovde član DJB-a? Pitanje na koje ne želiš da odgovor bude svi, svi, svi. Ko ovde piše scenarijo za Amidžićevu emisiju? Ajde, ajde. Pitanje na koje ne želiš da odgovor bude svi, svi, svi. Ko je ovde mazio Baneta po kosi? Ja ovde. Fuj. Ko je ovde mazio ćelu po kosi? Pitanje na koje ne želiš da odgovor bude svi, svi, svi. Ko misli da Perišić treba da dobije otkaz? Pitanje na koje ne želiš da odgovor bude svi, svi, svi. Da li se neko protivi ovom braku? Ili imaš nešto, gospodo? Evo. A? To, jade, Bane, slobodno. Pitanje na koje ne želiš da odgovor bude svi, svi, svi. Dobro, ko je ikad video Perišića golog? Ali to je stvarno odgovor svi, svi, svi. Da, pa nek bude prava za kraj. Da. Da. Samo iskreno, iskreno. Da, igra do kraja bila regularna, neophodno je da Bane iznese mikrofon i zato sada Bane iznosi mikrofon! Kemi moja, ja mislim da on kod kuće vežba unošenje i iznošenje. Majke mi. Spektakularno. Ima neki hod, ono, znaš, šta će udahne duboko i opali ga ovako ravno. Samo šta nosi dok vežba? Da, šta nosiš kad vežbaš? O, kod kuće, mislim, dok si... Ne vez. Vreme za najstariju rubriku u ovoj emisiji. Stigla me pošta. Krećemo od mesta broj 5. Ovo je igračka pauka. Moj, lepo. Mesto broj 4. Yep, so here we are. Oh, that's not good. Ja. Prst. Ej, sačuva prste u zadnjem trenutku. Za malo. Dakle, vrlo važan savet. Prvo dizalica, bababababab. Vidite da li se je bezbedno, pa onda ovo, mile. Mesto broj 3. Come on, Rajko! Izronio. Ništa, sve u redu. Sve u redu. Dobro. Mesto broj 2. Prvo malo ide u razdeljak, te ljubim. Evo ga. Laganica. Takozvani video za svakog po nešto. I mesto broj 1. Ovo je spektakl, popijem. Je li ovo doktor Kon? Da. Pobednički video je poslao Goran Lazović iz Beograda i on je dobio Ice Watch sat. Evo ga tvoj sat. Bratu moje od tetke. Poslaćemo poštom.
Ukoliko želite da budete deo rubrike Stigla me pošta, pošaljite fotografiju ili video na wcposta@gmail.com. Još jedne reklame koje će trajati veoma kratko. Zabavlja vas bend Ana Štajdohar, peva i divno izgleda Ana Štajdohar. To je to za ovu radnu nedelju. Pred vama je vikend. Nadam se da će vreme biti lepo. Nisam gledao prognozu, nemam pojma. Kažu da hoće. Kažu da hoće. Ako je vreme lepo i ako morate da izlazite negde, idite napolje, držite razmak od svih koje poznajete, posebno od onih koje ne poznajete. Izbegavajte žurke kako gej, tako i one straight. Pa ne, stvarno ne želim nekoliko stotina ljudi da se zbija po lokalima i da duvate jedni u druge. Opasnost još uvijek nije prošla, imajte to na umu. Pošljite naše zdravstvene radnike, čuvajte svoje zdravlje. Mi vas volimo, ljubimo, vidimo se u ponedjeljak u 22 na Novoj S. Laku noć, prijatno.